Jag så det följde in. Et. Želim vam zdravlje, koliko hoćeš da budete zdravi i hvala vam puno kad brinete o narodu. Ja vam se sine zapaljujem, ja vam ne imam riječ. Eto, uvijek ću vas blagosivati. Dobro, Nano, eto, sve ono što je u našoj moći, što bi se rekao. Puno vam hvala, puno, vi ste stvarno brili i hvala vam. Eto, stup. Kolega, mogu si malo pomoći? Evo nas ponovo, smo došli u Šahmere kod naše Nane. Da je malo posjetimo, da malo porazgovaramo sa njom, evo obzirom da je Ramazan, što bi se reklo na pragu. Nano! Si u kući? O, jesi naložila lijepo. Šta je bilo? Kako si? Kako si mi ti? Hej. Hajde, hoćeš mi tu sjediti? Ja ću ti uđati. Šta ima, Nano, kako si, nismo se vidjeli, ima par mjeseci. A nismo, brate, dragi. Draga, ma, Nano, mašala, nisi mi se ništa promijenila. Ej, njena nije dobra. Što, Nano? Ovako, za izgled, dobro sam, ali svašta mi fali. Fali mi, bubreg mi jedan ne radi. Imam teško disanje, srce mi ubrzano radi. I svašta je ti imam, oči uvijek trebam persati, bubreg trebam persati. Belaj. Nano, dobro, loše se gledalci naši su pitali za tebe, Nano. Ja, pitali su nas kad ćemo doći da te opet obiđemo, da vide, da se uvjere jesi živa, zdrava. Evo, naš sponsor Javust je poslao jednu ovakvu skromnu hediju pred Ramazan. Hvala mu. Mi ne znamo šta je unutra, evo, mi smo donijeli. Hvala i o tim vašim, kako se zovu, skondorima, a hvala i vama. Da budete zdravi i zdravi i vi kad ste me došli da obiđete, a ima se zapaljujem kad su poslali, eto, da. Šta da kažem. Reci mi, reče mi Nano, rođak, da si evo i knjižicu riješila. Jesam. Ako Bog da je ti riješila. Jesam, muko me i muče me svaki, idem doli na ovo malo što mi narod, ako mi koju par dana i moram sve mi dati za nekcije, da moram za one infuziju i to. Ti je tako, nema. Nano, ono nemaš. Nemam liječenja, ja. Nemam pravo. Evo, sad će kvoda i to biti riješeno. Evo i sad rada poslao mi čovjek neki dan pa morala struju platiti. Nemam otle račune, vodu i struju da platim. Beloj. Kako se živi, Nano? Eto, da nema naroda ne bi se moglo živjeti. Ali hvala dobrim ljudima, hvala dobrim ženama i ovim narodu koji hoće pomoći. Nano, gdje mi ovako, ja mi ovako reci, mi kad smo te snimali prošli put, kolega i ja, je li bilo kakvih donacija za tebe? Evo, sine, dobila sam peć. Mašala. Hvala ljudi, čovjeku. Znam da ti je peć bila katastrofa. Donirao mi ovi Ordagić peć firma. Aha. Dali mi peć. Aferin. Kupili mi istinje, evo, u škinju sam dobila. Mašala, Nano. Dunili me malo brašna. Ti sad, Nano, imaš gdje meso, ostavlja smrzne. Ma jadna ti sam, ja, da je mene ne boli, sine moj, ako živio sam. Ako Boga neće ni boliti. Ne mogu da više, moj djete. A hvala ljudima i hvala i onome što je rekao u novinaru. Evo, ja sam. Jeste? Adnan, ja sam. Da. Pa Adnan je živio i zdrav. Pa neka je, ja se radujem svima vama i da vam budete mi živi i zdravi, bolani i sretni. I zahvaljujem što je Nano bilo do nas, mi smo proširili. Puno vama hvala. Baš smo, evo. Ako možete. Opet malo još tako odporote na Nani, sve je selafane. A gdje mi ovako Nano kaže, evo, u ponedjeljak ako Bog da će biti knjižica, zdravstvo će biti riješeno. Šta je dalje? Kakvi su dalje problemi koji ima? Znaš šta, sine, problemi su što nema Nana od čega da živi. Ja živim od naroda, što narod meni donese, ja jedem i pijem, je to. Ja. Jesti ne mogu. Nego eto, malo supe uzmem malo voća. Hvala ljudima, hvala narodu, ja se zapaljujem, ja ne mogu.
Ja plaćem i blagosiljam i sjedeći klanjam, klanjati drugčije ne mogu. Padam, ja ustanem ja na noge. Ali meni se vrta glava. Meni pula glave trni, ja sam ranjavata u zrato, hajde mislila sam da je tu. I 6-7 mjeseci sam učila tako, hajde neće, neće. Sve ono, mozak mi se okrenio, ne svijestim se, hajde neće. Dok nije mi jednom svalilo, pala sam, nisam malo čega živiti. Ja sam prije radila i od svog posla živila. Imam evo u kuteću strave radila. Ali ako i meni treba da mi ko to radi, ja ne mogu više. Ne možeš više da živi, ne možeš ni strave više, jel da? Ne mogu. Primanja nikakvog nimam. Eto, makar to liječenje, hvala ljudima koji mi donesu, koji me obiđu, koji mi kažu makar kako se. Pa sve je to od pomoći, sve je to od koristi. Ja. A jesi nano probala da vidi onaj, da se nešto izganja, ne znam, da se tako izrazim, da imaš makar nešto mjeseče? Znaš šta, sine, ja sam čula šta treba. Trebaš 5 puta otići na komisiju, pa plati u komisiju, ja ne imam huda, hoće ga da želim da kupim malo podmjere. Ljudi mi donose i kupi. Moram pravo kuvrti. Evo da viknemo koga god hoćete. Ako vi mislite, ne daj Bože, ja stara ne bi... Nema, nano, šta, mi smo se uvjerili prošli put, sve nam je jasno. Eto, jasno vam je. Bogam, ja od ljudi, od naroda živim iz pomoći vas. Eto, tu da vam kažem. Reci mi, nano, kakva je situacija sa drvima? Vidim, mašala... Drva imam, ima sine drva. Je, vidim da si sebi priruciti tu stoji. Ne, sine, mosa mola da unese... Pa junijela si meta drvo, si načerala nas da unesem, a uneste, ne mogu ba. Pa nekako ću dopuza donije drvo, pa da naložim, kad nema nikoga. A eto, ovaj mi rođak da nije, on dođe, ja nik. Pa malo mi, oni ne radi niđe, imam je slab. Vako privatno radi, ali kupi mi hodi hljeba nekad, nekad do nešta, nekad voća, nekad. Nema ni on ba, i on je u tuđim, u stanu, u tuđoj kući. Bilo isto. Ja. Ali hvala mu. Ako će pomoći. Dobro je kad se okreće. Dao mi ovaj agan gorom, evo, viš u ovoj velikoj kući što ima ovaj. On je meni dovukao 5 metara drva, kad je mu se desilo. Ja nisam imala para da otkle kupim sebi. Peć mi progorila, vidjeli ste vjerovatno. Jesmo, ali ja, ulazili smo u kuću. Boga mi. Rekla si nam da vi ste ovdje bili. I vi ste bili. Ja sam eto dobila od ovih Jordagića, hvala im. I dolazio jedan muharem. On je otud iz velike kladuše i on je nove. Njih dvojica su dolazili posle vas. Vidjeli priču? Jesu. Hvala im. Oni su dolazili. Kad ste vi mene snimili, našli me na mraj. Ja nam ono, kad ste pod onom dunjom sjedli. Ja, mi smo napolju pričali, nismo u kući. Napolju smo pričali. Mm. Ne znam da smo u kući ušli, ali jesmo. Ja, poslije smo ušli u kuću da vidimo peć, odnosno šporet i ovo ostalo. Jesu. I svi vi. Ja vam se zahvaljujem. Eto, želim vam zdravlje, koliko hoćeš da budete zdravi i hvala vam puno kad brinete o narodu. Ja vam se sine zapaljujem, ja vam ne imam riječ. Eto, uvijek ću vas blagosivati. Dobro, nano, eto, sve ono što je u našoj moći, što bi se rekao. Puno vam hvala, puno, vi ste stvarno brili i hvala vam, eto, 100 puta. Komšije su te gledale na televiziji, to ja znam. Ja gledali, tako? Gledali, ja, što su? Ja. Šta kažu, jesi lijepo pričala? Pričala sam ja kako sam umjela, kako sam trebala. Možda sam trebala još malo bolje pričat. Nek me gleda ako hoće, ja se zapaljujem vama. Hvala Bogu, nano. Ja da vama kažem, odavde 4 čovjeka. Hvala im, pomogli su mi 4 čovjeka odavde. A iz Vere ima 2 su do ljudi. A ono, da znam ja, ima, ne znam, grehota je priča, znaš, ja sam puno stara. Pa, dobro, koji sve, koji sve, znaš. Yeah. E, ima dobrije koji hoće pomoći, a ima, Bože, pa dobro, ne mogu ja nikog natirati, ja se zapaljujem i onim koji hoće i kojim neće. Na moj sin, tačno. Ne mi ovako, nano, reci Ramazan, evo, što ja, sam rekao na pragu, imaš i osnovnih namirnica koji su ti potrebne? Pa, sine, ja ne imam što se tiče, oni baš najosnovnije što mi treba. Pa vi će baš ovome, rekao, trebalo bi malo kafe, malo šećera, malo šta god, što šta. A ja da rekao kud uđe, donese. A ja, eto, ako za malo osnovni, malo voća, malo šta god sebe kupim,
ali ja da dođe, dođe narada. Ja da bude. Ja se nadam. Ja. Neće me neko u pivu biti još. Rekla si mi, čini mi se da si prošli Ramazan kad je bio, čini mi se da ti ljudi dolazilo. Ono... Je. Jes, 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 dolaze oni ovaj... Dok si kao, bila sposobna da klanjaš... Kao vitre, da... O, pa ja ću opet pokušati, ako mognem se lići da... Ako mognem, makar koji dan, ali ne mere ja pet tableta na dan pijem. A uveće dvije, a pet one pijem. I uveće opet moram kad spavam, popit. Eno imam pola najlunke nijeljeka u Agore. Što ću? Yeah. A otaj, što je došao... To je bio iz Velike Kladuše, on je platio i pregled, ja sam uvukli me na bare, platio je čovjek taj novinar i taksi i sve, i zato ti kažem ja... A reci mi, kad si ošla na pregled, šta ti je rekao doktor? A rekao mi ja da... Ja znaš zašto te to radim. Pitam, zato što si ti pila tablete sam, ono, nas po svom nekom, nekakvom... Morala sam ja, nisam imala ni to otle kupiti ja, nego što mi ko donese. Znaš šta, nisam ja ni pila neke, nešto pogrešno. Ja sam sam pila one brufine, tu se smije pit, pila one kafetine, i ja tu pila ono za temperaturu, i sirup i tako. Yeah. A nisam ja ni pila, Bog zna šta, nisam ja imala mogućnost, nego i sad, ali sad ja ne smijem ništa piti bez veze što ne bi doktor meni. Znaš. I kad si došla kod doktora, šta ti rekao? Kaže, bubrek ti jedan eno nikako ne radi. Ti, kažeš, si skroz bolesna. Imaš teško disanje, gušite. Rekao, jest, guši me. Ne mene spavat. Dade meni još spavanja, propisa. Kaže, majko, sve je plaćeno. I pregled, i lenger, i evo, sve je plaćeno. Ti samo imaš te dvije bolesti. Imaš, ne vidiš dobro. Imaš da ti pola glave trni, tu je na barama, ova doktorica Nedreta meni je pregledala. On je njoj sve platio tu i sve tu rekao su seba, mu je hvala mu. Nije mogu, a čovjeku je bilo žao, hvala mu puno. Hvala vama svima. Šta bi drugo? Znaš kako drago mi je što si otišla na pregled, da ti doktor ustanovi dijagnozu. Otišla sam na pregled, oni su ustanovili dijagnozu, mi su mogli... Jel ovo su samo nagađali šta je bilo? Ne, mi smo gnali. Jebo nisam išla, nisam imala mogućnost da odim. Džaba ti, šta će 40 maraka jedan pregled? A šta ti kad ne imaš, nije to Bog zna šta. Ali kad ti nemaš marke, otkle, šta? Evo, čovjek iz Sarajeva. On je poslao po jednoj ženi, neki šef, direktor, šta ja znam. Kaj da makar kaj dva mjeseca nije naplati, on je strovo i vodu. Eto, ne laj. Hvala mu, rekao, mi ga znam, kad plače čovjek, vidio te, gledali naravno priče. Vidio te, čovjek plače, viće, ne ima materi, viće, ali sažalo mu je se toliko i evo poslao ti snumara. Rekao, hvala mu, živ bio i zdrav, kaj ovo ti kaj poslao, da kaj kupiš sebi kafe i šećera i da kaj platiš kaj struju za dva mjeseca. Rekao, 50 maraka, rekao, meni ova struja, tako. Televizor 10, 40 ovo su struje i 10 voda, šta ću moram. Da, to sam, da. I rasvjeta 5 maraka, moram ja plaća svine. Ako mi ko dane, mogu i da platim, ako ne dane. Uvijek je tako i bilo, ovo zadnje vrijeme. Ovo je zadnje, sve narod plaću za me, ja nemam okle i buk. Tako ću tada radi. Ja dok sam se mogla boriti, ja sam se borila, ja nisam nijetko tražila. Nisam nikom dosađivala, alo te Bože. Ja se zahvaljujem onoj ženi kad vas je nazvala i kad vam je rekla za mene da mu isto ovati. Drago mi je rano, samo što je se malo situacija, da kažem, promijenila, da nije opet isto ostalo nakon naše posjeti. To mi je drago, najviše smo zbog toga došli da ja se vama tu puno zahvaljujem što ste vi meni došli. I da ispoštujemo našeg sponzora. Puno, ja se vama zahvaljujem i vašem sponzoru i vama. Ja sam vam jako zahvaljujem. Mogu ti reći, drago mi je što ste došli da vas vidim. Duše, ajde, prošlo je i vremena puno. Prošlo, nismo se dugo vidjeli, nemo džava. Dugo se nismo vidjeli. Kad sam te zvao da vidim neko da ako mi se javi, sve je okej. Okay. Isti ti je broj, jel tako? Isti je moj broj, isti. Uglavnom drva imaš, što je najbitnije do kraja ove zime. Da me ne boli, drva imam ja, mora biti.
ja da Bog dani. Ali meni eto ovako malo što šta zatreba, malo stvarčica, a ja se nadam, dobri, volje dobri ljudi, dobri naroda, da će meni opet pomoći koga šta. Bić, ajde, ja da Boga. Šta će ja? Hvala mu i koga će pomoći, ko neće. Šta ja mogu sam? Lijep ti nanoš pored, mašala. Pa da budu zdravi i živi. Vidim, čuvaš ga kao da si ga jučer raspakovala. E, moj sine moj, ne more nana da loži. Ja odem, anamo. Hoću da padnem, ne mogu ništa se prijem da napravim. I kad bi vala. A što imam, eto, ovi ljudi, pa sup mu napravi, čaj mi napravi, kapu napravi. Kupi me narod malo voća, da ne se ovako što šta. Eto, voća malo mogu izvesti, jednu jabuku. Šećer je dobar, je li tako? Nemaš tu, nemaš problem sa šećerom? Nemam sa šećerom, nemam sa masnoćom. Hvala Bogu. Samo imam bobreg loš, jedan ne radi nikako. Znači, on faktički nikako, stao je, znači. Nikako, opšte bubreg je stao. Ova, da izviniš ti mokrešni kanali, da oprostite, da izvinjajem se kod je s djecom, kad pričam, oprostite. Ovaj, da imam problema s time. Ja sam joj sve ispričala i ona je me sve kazala i tačno je sve to rekla. Ona je odmah znala šta, ovaj, kad me je pregledala, ustanovila je šta je. Ali više nije, ono, ne sikiraj se, sa jednim bubregom se može dugo da živi, ali mora se čuvat, sad se čuvat kad sam sve dobila tu, gotovo. Ja. A morat ćeš na operaciju, jel da? Trebalo bi dosta para, ne, neću smjeti, ne smijem. Zalječivat ću se nakon, ne smijem, ne smijem. Kako noga služi? Nikako. Nikako, eto, boli me noga, sine. Eto, vidiš, ovo vrijeme kad je... Ja ne mogu po cijelu noga da spavam. Ja spavam 5 minuta ili pol sata i to ti to. Svaka promjena vremena ti osjetiš? Ja. Ja imam, evo, geler u glavi, a imam i u nozi. I belajs. Ja sam 4 gelera imala u nozi, 4 u glavi. 2 mi iz glave izvadili, 3 u glavi imala. 4 u nozi. I eto, da laj problemi. Išla 5 puta na komisiju, ništa nisam mogla stvariti. Jako mi zatjevaju. Ja vičem, da li bi ja mogla u socijalnom, molim. Jako su oni prijatni, samo oni viču, trebaš ti 5 puta plaćati, ići na komisiju. Nemam narode. Ja da imam, ja znam, platila. Pa i opet, da li će ti da riješi? Ja, to je vičem, upitno. Mi to ne znam, upitnik, ja. Pa ja da imam, ja ne bi ništa ni tražila. A sve bi to bilo dobro da imam, da platim, ja. A nemam. A rekla si mi malo prije spomenula, ja. za tu, da imaš to mjesečno nešto. Treba ti nalaze neke moraš, kako si rekla, pretrage? Pa morala bi to 5 puta na komisiju, puta na komisiju da se plaća, da pregledi ti. Pa da li, ili da riješi, jer nam ne bi ni riješili. Bela isto, ne bi riješili. Nano, evo, ako voda kad se riješi knjižica, riješi se i to, ja vjerujem sam u to. Pa ne znam, ovaj, daj da se makar knjižica riješi, sine, pa eto, makar bilo šta. Eto. Lakše će biti sve poslije. Makar će lakše biti, nemam za liječenje, odakle mi. Eto, pošto se neće. Ja. Eto, Boga mi. Pa dok neće jednu infuziju, dok tamo mamo, ja skupo, sve, hvala. Drugo je da opet kad ti pola plaćaš, pa opet lakše i kad neko će opet pomoći. Hoće, opet narod je dobar, nema govora. Hvala Bogu, Nano, da ima dobri ljudi još uvijek. Jes, ima uvijek dobri ljudi, Bogu hvala. Meni iznenadilo, ja se zahvaljujem svima. I ko je god pomogao i ko nije. A prvo se vama zahvaljujem. Zato, Nano, kažem ti, dosta smo mi dobili poziva za tebe. Hvala vam. Od ljudi. Hvala vam. Gdje su mi onda preusmjeravali na tvoje ime, znaš samo da preko nas ne ide ništa, mi to nemamo s tim. Ja se vama puno zapaljujem, ja nemam riječ. Vi ste jako brižni i hvala vam, obilazite narod, brinite se i vama će Bog pomoći. Ako Bog da. Pravi će dati. I kuća moli. Evo džaba je čovjek kad je bolestan. Oni sine, samo oni ima jednu želju. A jedna je ta želja da ozdravim, moli se, tako i ja imam. Mene sad ništa ne brini, eto, ako imam šta malo da pojedim i ako imam da malo bolje disala, ali ja. Kad ne mogu. Bog zna da. Eto, mi je teško pričati, a pričala sam. A zadovoljstvo mi je s vama da vidim vas i da...
Drago mi je što nas nisi zaboravila. Ma kako zaboravila, bo vidiš, nisam ja, ne mogu ja vama nikad. Vjerujem da ti dosta ljudi dolazi i ono, i pa znaš malo šta, čovjek, ja nisam zaboravila. Kako ću vam zaboraviti vaše ljudi, ne mogu ja to zaboraviti nikako. Ne, to se ne zamjeri ako se zaboravi. Ne, to nisam. Nego ja kažem, drago mi što si zato razlikam. Ali znaš šta, ja neke svoje rođake nisam mogla poznat neđe skoro. Nekad me zaboli, pa ne znam ni ko je ko. A nekad, sad će se. Godine, sad će slavno. Nano, hvala ti puno za ovaj razgovor s nama. Ako bude, pa se vidimo mi opet. No, hvala i vama, ja se i vama zahvaljujem. Puno, visoko. Ne znam kako da vam se zahvalim. Hvala Bogu. Na svemu, jesto Bogu hvala. Hvala Bogu, jednostavno rečeno, hvala Bogu. E, to je to. To je super. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.